Dobar dan, dragi gledalci, dragi slušalci i verni pratioci emisije Zlatne ratne godine 65. Evo, kao što vidite, nalazimo se u ovoj džungli, to jest nedaleko od Pjongjanga, pravo ste. To jest, preciznije, Vijetnam. Oko nas je, kao što sam rekao, džungla, a pored mene je jedan vojnik, preciznije rečeno vojnik, to jest oficir američke ratne avijacione pešadije. I komandir vojnog broda USS. Enterprise. Da. Promene su mi ime posto, ne znam. Da, nije ni bitno. Sve ono se srušio, no o tome ćemo kasnije. Pored mene je, kao što se rekao, vojnik. Molim vas, recite vaše ime. Ja sam Jason Komandić, crtica povlaka Jameson, me zovu ovako izviđenja. Dobro, vaš sigurno onaj broj, numerički broj, ili šta ti ja znam kako se zove. To ne bi, a to nije ni bitno. Evo, naime, on je ovde bio, to jest nadlećio je nad ovim plodnom džunglom Vijetnama, kako se Pjongjang grad, da. On je nadletao i desilo se sad nešto sasvim neočekivano. Recite nešto više o tome, šta se... Pa ja sam ovde letao, da znate... Šta se to desilo? Ja sam letao ovde iznad ovog predela, razumite, ove džungle, tako zvane džungle zovu Kuala Lumpur, ne znam zašto, ali tako je zovu. Verovatno im nešto znači to. Ja sam onda letao u svom vojnom avionskom brodu i on je odjedanput i on ima, znate, dva motora. I odjedanput sam ja, kad sam nadlećivao ovaj kraj, uletili su mi neke ptice ili neke životinje, šta ću ja znam kakvi stvorovi u motor. I onda mi je motor krahirao, počeo da prekida i ja sam onda izgubio kontrolu nad vojnim brodom. Sigurno ste pokušali tu kontrolu da vratite. Pokušao sam svim mogućim instrumentima da vratim, ali nažalost nisam mogao. Ja nisam drugu stvar mogao da radim nego da se katapultiram iz vojnog broda i onda sam ja pao ovdje negdje otprilike. Ne baš otprilike, nego tačno ovdje, na ovo drvo. Ja sam se obesio, padao nam se, bio se kačio neku od pređišnjih gornjih grana, ja sam onda visio. Bio sam višen, tako bi se. Da li ste izgubili svaku nadu za dalji život? Ja kad sam vidio da ovo džungla nema života, nema predstave, nema života, nema ničega. Ali ne bolje. Da li ste vi izgubili neku nadu za život? Pa nisam izgubio, jer sam ja u ruci sam u levom džepu, u desnom džepu sam imao nož, kojim sam ja presekao gajtane i tregere i onda sam ja se malo ovdje stropoštao sam se tako reći na ovu zemlju ovdje, možda se vidi još ovdje gizlanje. Da li ste da bili povređeni prilikom pada? Pa ja sam prvo mislio da sam slomio vrat, ali onda kad sam vidio da mogu da ga pomeram levo desno, vidio sam da nisam. I onda sam ja ustao i uživao sam, tako reći. Basket. I onda sam, pošto nisam imao šta da jedem, evo vidite ove ožiljkove, to sam ja sve lepo nožem obradio. To je bila smola, ukusno, vrlo, ako imate neke prilike probajte. Ako se slučajno katapultirate nekih zemljama, probajte. I koliko ste dugo vi bili ovdje? Pa bio sam nekih cirka 24 časa, sam. Sam sam. Zamislite, dragi gledalci, sam sad ovako. Ja ne znam da li neko to živo. Da li bi neko mogao i zamisliti, no, vratimo se mi na pređišnju temu. Kako ste uspjeli da se izvučite iz ove džungla ovdje, u stvari? Da li ste imali neki sredstvo za telekomunikacije ili tako to? Ne mora telekomunikacije. Ja sam kući slušao radio Virginiju, razumete, na srednjim talaskim na 200. Ne. Da li ste uspjeli, kako ste uspjeli da... Da li su došli helikopteri, oni spasilačka, razumete ovi... Nisu došli, ja sam sam morao da pešačim čak do Pjongjanga koji je nedaleko 20 km odavde. Da. Ja sam onda morao da pešačim svih tih 20 km i naišao sam na američku bazu koju su mi oni pokupili, ja sam onda bio to srećan. Ovo mi je vrlo tužno kada ovo vidim posle koliko godina. Vjerojatno ovdje su razne traume doživljavate. Izvinite. Ovo je sasvim neočekivano. Ja nemam šta više reći. Dobro, dragi gledalci, to je bilo sve. To je bio, dakle, Jameson Komandosić. Vidite, on je bio ovdje na ovom mjestu i on je jeo, mislim, što je najžalosnije, razumete, to je spremnost američke vojske. Ja sam
Stojko Mitković, javljam se sa terena, to jest javljam sam se s terena, za gledalce naše televizora, to jest televizije. To je bilo sve. Prijetno, doviđenja.